Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Dok sam dolazio vamo, razmišljao sam o tome, u svakom godišnjem dobu imate značajne poslove, neću da ih nabrajam. Evo sad dolazi vreme vašara, vaši ljudi su na terenu, ali sam ujedno snimio više video vaše ljude i na drugim mestima. Kako ja to kažem, bilo kuda, komunalno svuda. Dobro, mi imamo te redovne poslove koji ne smiju da trpe zbog toga što je sad vašar, a imamo i ta neka angažovanja koja su, eto, periodična u nekim vremenskim periodima, kada imamo neke, eto, dodatne aktivnosti, dodatno angažovanje radnika, ali svakako da te osnovne naše stalne, naši stalni poslovi ne smeju da trpe zbog toga. Evo sad smo ovde, vašar traje u principu 3 do 5 dana za građanstvo, toliko se ovde stvar dešava, ali je naša obaveza nekih 15 ili 20 dana, dakle nekih 10 dana pre vašara, nekoliko dana posle vašara. Potrebno je pre vašara srediti lokaciju, evo vidite da je već tu pripremljeno sve, okošeno je, izvršili smo i analizu vode sa ovog vodovoda, sada radimo drugu, jedan uzorak nije bio ispravan, evo sad treba da se uzorkuje opet, ali će verovatno sve to biti u redu, priključena je struja, evo sad se razvodi po ovim ormarićima, da sve bude spremno za sutra. Sutra je u deset ovde podela placeva, čim ljudi uzmu placeve, oni već mogu, dakle, verovatno od četvrtka da krenu da podižu svoje radnje, da se ovde lociraju i da postave svoje radnje u stvari. Tako da, verovatno u subotu već ili već u nedelju sam siguran da će vašar krenuti, ako je zvanično to, da. To ovaj utorak. Obično petak večer, subota da, već startuje. Neće da niko da ispusti vikend. Vi nemate mnogo radnika. Najavljao se neki pad temperature, što će možda biti dobro, prolazno, nekih 23-4 stepeni, što je za da bude u kladovini bolja atmosfera. Vi stalno govorite što je tako da imate manji broj radnika. Jeste, ovde će ih na vašaru biti dosta za vreme vašara, u pripremi vašara i tako dalje, a dolazi i slava grada, tako da su vaši ljudi i na drugim mestima gde se nastoji da tako kažem, sve bude na svom mestu narednih dana. Jeste, kažem, to što je redovna aktivnost. Znači, mi svakog dana moramo da radimo na higijeni, dakle da se iznese smeće, da se prikupi, da peremo trgove, svake noći se peru ulice, održava se zelenilo, svaki dan su naši na parkinzima. Vidim, signalizacija se radi. Tako je, signalizacija horizontalna, vertikalna, nažalost svakog dana imamo sahrane, dakle sve to ide i pored toga što će ovde biti angažovano nekih 25, možda i 30 ljudi, ali kažem, to ne sme da ugrozi one druge poslove koji su naš prioritet. Trotoar radite, da, u radi parku Leap. Tako je, radi se taj trotoar, on je trebao nešto ranije, međutim imali smo problem sa nabavkom behatona. Behaton je sad ispalo nešto što je svi u Pirotu behaton postavljeno. Tako je, nema ga malte ne kao zlata. Ali to smo krenuli, eto, malo su i ovde sad angažovani ljudi iz građevinske grupe, tako da to dole ide, radi se, možda manjim intenzitetom, manjim tempom. Samo dvojice i oni kažu. Mislim da će za 10 dana to biti završeno. Onda ide ona najava, mi smo to mislili i najavili da radimo u vrućinama, u toku najvećih vrućina u julu mesecu, kojih nije bilo. Da. Dakle, opet govorimo o parku, stalno govorim da bi se prisećali da ne zaboravimo na tu obavezu. Park pored železničke stanice, dakle i njega trebamo u jednom trenutku raditi, verovatno odmah posle završetka ovog trotoara od Behatona. Tako da, to vidim, su da se zalivaju zelene površine, da, čak i drvore smo tamo od gazele prema alternativnom putu, vidim, juče su i to zalivali. Da, pa mora posle onih velikih kiša, došlo je ovo sušno, ovaj sušni period, mora da ide zalivanje. Ono što moramo i takođe raditi, što smo uzeli kao obaveza, malo smo ga zaboravili, to je sređivanje keja, je li tako? Dakle, mi smo već dole u jednom delu od Golemog mosta do Gazele dovezli humus.
deo između Golemog mosta i Ljubavnog mosta će raditi vodoprivreda ili već ko je nadležan, a naša obaveza je da radimo od Ljubavnog do Železničkog mosta i do onog Novog mosta, jel tako? Tako da nam i ta obaveza stoji. Ovaj humus ćete vjerovatno da radite, koliko da, sam da, čuo, konačno. Tako je, tako je. Tako da, i to je jedna obaveza koja mora u toku septembra da bude završena, pošto će biti podsijavanja trave, trava na nižim temperaturama ne klije, tako da imamo i septembar dosta tu aktivnosti, bit će najveća gužva na pijaci, jel tako ide vreme zimnice, ali dobro, mi to nekako, ja bar mislim, uspevamo. Rutinski radite. Juče su bili ljudi, bili su biciklisti koji su pohvalili higijenu grada, rekli da je Pirot jedan od retkih gradova koji je čist, lep, ima lepu prirodu, tako da valjda su oni u pravu, ne znam, ja njima verujem. Svi na svoj način nastoje da Piroćancima čestitaju slavu grada, vi takođe na svoj način. Imaćemo neke goste 2. septembra ovde, pa osim što će raditi to što rade, imaće priliku i da se dive ovom gradu i svemu onome što je grad do sada uradio. Pa jeste, dosta se radi. Sad smo sa kolegijuma i kolege su tamo. Svi imali šta da kažu. Pričali o tome, o svojim aktivnostima i stvarno se dosta radi. Radi se na različitim mestima, na različitim lokacijama, tako da neko ko je u ovom delu grada, a nije išao u neki drugi deo, to možda ne vidi, ali... Zato smo mi tu da im pokažemo. Tako, tu ste vi i verujem da će gradonačelnik baš za dan grada da napravi jedan presek, jednu retrospektivu. Da. I da vas pohvali za dobar rad. Što se dosta dešavalo i valjda da nas pohvali, jer se stvarno dosta radi, ima dosta ulica koje se rade, dosta vodovodne mreže, sređuju se najzad trotoari, meni je drago što smo krenuli trotoare, to je bila moja neka preokupacija godinama, najzad smo krenuli da sređujemo trotoare, lepo je kad je sređen trotoar, kada nije sređen onda ne možete imati ni čistu i lepu ulicu, jer sva ona prljavština sa trotoara ide dole, tako da eto, krenulo se i sa sređivanjem trotoara, nastavlja se taj posao i naredni godin, tako da ćemo valjda u jednom trenutku imati ono sve sređene trotoare, ulice su već dobre, tako da Pirot, eto, napreduje, raste. Osim porukom, vi Piroćancima čestitate slavu i na svoj način. Svaka vam čast. Tako je, hvala vam lepo. Tako je, slavit ćemo i radit ćemo. Da.